I pozdrav svim ljudima! Pozdrav svima! Dobro došli do... Koliko vas ima! Dobro došli do epizodu na kanalu Kenon23. Danas, kao što vidite, da se igramo Build Battle sa... Sa kim? Sa Brom. O, jesi spremao da igramo, da izdominiramo danas u Build Battle-u? Tako je, Kermane, pobedit ću te! Pa čekaj, pa igramo zajedno valjda. A zajedno igramo! Pa da! Samo što smo ušli, već kreće meč! Dobro? Malo bre! Jesi ušao? Dobro, ušao si. Šta glasamo, koju ćemo temu? Koji god da smo teli ne može. Ne, pa nisam iz njegov da berem bre. Ne znam šta je ovo, ali jako brzo bilo. Dve trenjača. Pa šta misliš, koji boj da koristimo i koji blok? Hoćemo da gradimo kao Viču što je gradio, izvini, ja jedem brate. Hoćemo da radimo kao Viču što je gradio onu, na Flaksiju. Pa ajde, ajde, što ne. Čisto onako, taj gleda jako brutalno, ja mislim da ti ispasti dobro. Kermane! Ej! Sad sam se setio, Viču nije gradio vetrenjaču, on je gradio svetionik. A nema veze, samo ti dodamo isto. Malo smo se zbunili. A daj, nema veze, ajde. Samo ti dodamo onaj ventilator na sred... Da, da, isto njegov građan je samo ventilator. Propelerča nekada, znajmo na sredinu. Eto. E, hoćemo da stavimo, če da promenim pod? Mogu li ja da promenim pod uopšte? Možeš. E, dobro. Ma, može bre. Nisi zaboravio kako se menja pod. Čekaj, možda bolje da stavimo ovako, hej, Bale. Čekaj, ja da vidim šta radi konkurencija. Gledaj šta nam zablokirali konkurenciju, da možda vidimo šta rade. Nije valjda. What? Gledaj. A daj, nije pošteno. Stavili su nas u neku šupu. Bukvalno, to se različitim bojama. Okej, plašim ovaj. Ovo je pre bilo bolje. E pa, Kermane, vreme je da gradimo najbolju windmillaru. Ja imam, imam jako dobar predlog, gledaj. Gledaj sad. Ajde, ja gledam. Fokusir nas. Mislim da će ovo biti dobro. Znaš ti? Šta je bravo? U ništa, ne bacu sam rande blokove. Ajde, bro, nemamo vreme još 5 minuta. A, lele! Znaš ti kad smo brother i ja ranije snimali ovo, pre godine i godina, ja sam stalno jeo u njegovim videima, tako da jedem sad i kod tebe. A, znači ostalo je... Mora se nastaviti tradicija, da. E, to tradicija. Kao da postoji samo konkret, pa mislim može bilo šta. Ne, proširi ga za šijem. A, tako si mislio, okej. Znaš koliko je windmill uvek širi dole. Da, uvek je širi i onda sve ide uže na gore. A come on, meni ovo drvo je zabranjeno na serveru. Ko je? Ništa uzet ćemo. A ovaj kao wood. A daj! Bukvalno, zašto se nekako pixelne update-a? Bukvalno, zašto ne dođu na normalnu verziju? Ono, 1.20 izaš, oni su na 1.8. Ja ni ne znam šta ima od blokova iz 1.8. Čovječe, koliko je dugo nisam... Ima dosta nego, znaš. Treba da update-uju, ne znam što to ne uradi. Eh, to već njih moramo da pitamo. Čekaj, ovaj deo... Ajmo slabo ovaj da stavimo. Čekaj, ovaj deo onda sam... Ne valja, a? Jedan blok niže tu da stavimo slabiće. Slabiće. Eee, tati je dobra. Ljudi, jeste vi lajkovali ovaj video? Da. Ne kažete samo, opa, znaš šta boraš, nema da zaboravite, lajkujte video obavezno. Jel vam jasno? Lajkujte! Kerman bre snima ovdje, da li vi lajkujete ili samo da gledate? E, ovdje bi mogli poda promenimo ono, znaš ono klasično iz 1.8, samo ovog plenkove stavimo i to je to. Eee, ček. Znaš šta može ovdje da se stavi? Kaži. Malo da stavimo, da mu udarimo na maštu. Da stavim, a ne, ovo je mnogo je ružno. Gde si? Mora nešto drugo. Neki kabulsa, ono baš kao iz 1.7 i te tako verzije stare. Ništa, popuni ti to, ja ću da prvo da napravim ovaj kao windmill, jel novu stranu da pravim? Pa, ka severu, jel to sever? Jeste, to je sever. Ne znam, nisam... To ka severu? Ne znam. WTF, ovo je stvarno severa, što ka severu? Ne znam, tamo duva jađe hladni vetar. A jest severni. Samo mora, pazim ovdje da napravimo neki loš simbol. Nemoj, molim te. Pa nisam to planirao, nego slučajno. Pa to, nemoj, molim te. Da se ne desi. Dobro, još 2,5 minuta nam je ostalo, čoveče. Hvala, pa požuri malo bre, čoveče. Odmah, evo, žurim. Ej, ovdje može... Ej, znaš kako, ja ću malo da iskompirno, kao da bude kao neki deo se, da kažem, nije pokvario, nego dio malo teksture neke u ovoj građevini. Dobro, ali sad nekako si mnogo bliži vetrenjač i onda ne mogu da stavim lepo slebove, kao krov neki, vidiš? Da, ma ne veze, ajde, pravit ćemo se da to nije. Gdje pravim, ajde? Ko će da pomere, imamo još 2 minuta, Kermane, ne možemo da stignemo, razumeš? Koliko vremena? Nema leba da stignemo. Stavim samo random krov, čisto onako, da izgleda prirodno generisano. E, ali moramo da dodamo neki detalj, jer će svi da naprave isto, jer se slažeš? Da, svi će da budu na... I onda moramo da se izdvojimo iz mase. Pa, stavimo villagera na prozor, kako gledaju. Villager, ajde, dodaj ti to, to ti je dobra ideja, mislim.
Čisto, to sam onako lupio, ali nema veze. Od kobbeba. A šta misliš da ovo bude voda sve? Hej bijelo ovaj što si stavio. Pa šta da napravimo, svetionik, ipak ko viči, a? Pa da, mora malo. Viči, nešto nas vučeš. NPC. E, ete sekundi, Kermane! Ej, čekaj. Villager, molim te, ne, gledaj na drugu stranu, ne, rotiraj se, ne. A Kermane neće nikad ulazi gore, šta ti je bre, opuštaj. Pa da, šta će? Treba si jednog napolje da staviš. Ej, nema veze. Znaš što ste mislili da se gleda? Mora glasamo pravedno, je li to u redu? Šta mi ovo što? Ili da ne glasamo? Šta je bro? Ne znam ja šta je ovo. Ali ajde, ajde! Ovo je neki kung fu panda. Bukvalo, ja nisam mislio da glasam koliko se čudim građe. Ovo je krenulo lepo, ali žao mi je, nema vetre! E, pa zato pup, što mi ne liči uopšte na windmill. Da nije tema windmill, ne bi ni znao šta je. Ovo je gospodski već. Ali i njemu fali to. Come on, men, što svi prave s dva kraka? Možda je mnogo brzo, pa ne vidimo. Pa da, ono kao, gledaj ovaj nosi masku. Gledaj gospodin, sad ovo je naš. Okej, ovo je možda već i epic. Pogotovo zbog ovu pšenicu što je posadio ovde dole. Bukvalno zbog njih jedan god. Božićna drva što ima sa strane ništa, nećemo pričam. Šta je ovo, prijatelju? Šta je ovo? Ali zašto samo dva bloka su korišteni, tri? Ali ne liči. Evo ga najbolje, evo ga better. Ja sam mislio da si neko kopirao bukvalno jer nisam vidio ovaj string ovdje. Predobro. Legendary, ja mislim da nije to. Dali su nam dali. Vidjet ćemo na kraj. Ovo je moćno, ovo je za epic. Ovo je bukvalno za epic. Ovo je... Možda čak i legendary. Baš je fino. Možda je to malo pretjerano. Mislim da Epic sasvim... Ovo je napravio onaj mehanički točak gore. Meni ovo više liči na Teletubbies kućicu, ali ajde. Ovo je iskopirao Vičija. Bukvalno je iskopirao Vičija. Ali dobro, od mene good. Nije iskopirao lepo, zato super pup. Ima tri kraka, jedan mu fali. What? Ma šta je, ovi nisu ni stigli da naprave vetrenjaču, šta je bro? Ovo je nekako epic, zato što nije fokus na vetrenjaču nego na ostrovo. Pa kako si onda epic dao kad nije fokus? Kad su promašili temu, oni gledali ostrova neko. Sviđa mi se ostrovo. Ovo je neko okej. Koji smo bili? Smo bili. Brate, nemoguće. Prevara. Bukvalno prevara. Ne sviđa mi se. A ništa, onda vreme da idemo na drugu partiju i nadamo se... Moramo budemo bolji. Mi smo bili odlični jer oni nepravedno ne glasaju. Oni nepravedno glasaju, to jest. Tako da je vreme za novu partiju. Okej, teme su kran, palma, bazen, Ronaldo, ovaj Messi. Ajde, ti si pravio bazen, brate, na Foxu, izvolite. El ima ovaj blok. Imaš iskustva. Nema taj blok koji sam koristio za bazen. Ali čekaj, kako da napravimo bazen na ovu površinu? Pa, lepo izdignut ćemo. Aaaa, to tako ima smisla, ali čekaj, malo da izdignemo neki bazen i onda da bude dva bloka duboko, a? Eto ga bazen. Dva bloka, jedan može. E, ali napravimo onaj bazen kao što uglavnom, oni porodični bazeni. Čekaj samo, terakota, znaš ono kad imaju ovako? Ono kućni? Da, oni kućni bazeni. I onda kao... Pa može, ali možda neće razumeti to narod. E, to ima... Znaš, ovdje bitno nam je da razumeju to najmanji klinci oni koji igraju, zato što... Oni najviše glasaju, oni najviše uništavaju naš build sa lošim ocenama, budimo iskreni. Njihov glas tam je najbitniji. E, ovdje vidimo komšije, šta komšije prave? Vidimo li komšije? Ovdje vidimo neke komšije. Komšije prave kvarc bazen, jao. To će bude glavna ovdje stvar, kvarc bazeni. Znači mi mora da ne pravimo kvarc. Mi ćemo smut kvarc, bit ćemo ispred njih. Nemoj bre, nećemo kvarc uopšte koristiti. Mislim ovdje možemo da ga širimo. 4 minuta, o, Kermane, a smo spori. Što smo spori, ovo je zapravo jako sporo vreme. Čekaj, mi pravimo jezero ili bazen? Pa bazen. A čekaj, ću mažu da još njega, evo, za blok vama da idemo. Koliko da bude širok? Kako misliš? Pa ja mislim da je ovo sasvim dovoljno, kao izlaziš i odmah kao... Imali ovdje prizmarin bloko? Imaju prizmarin. To je dobro kao ideja za ivice od bazena. A to dole da bude za dva bazena. Evo, ova tri bloka može koristiti. Ovaj blok možemo za ivicu ovako. Mislio si tako, ja sam mislio ovo da bude ivica, ali može i to. Gori će bude manje. Pa bit će mnogo plitko ako je tako, tako da stavit ćemo neke slabove ili nešto. Čekaj se, zapravo možemo slabove odmah da stavljamo umjesto ovoga. Nemoj možda da prelazi kuću, da ne upada u kuću voda, razumeš? Da ne bude poslije što imam buđ. Vlaga, vrati, vlaga. Vlaga, to. Zabrinut sam, Kermane, ako ne glasaju za nas, šta ćemo da radimo? Ne znam, mislim da će... Moram bolje popunješ, da ti pokažem kako se popunja ovo inače. Staviš dijagonalu i popuni sad, na svaki ovaj blok stavi.
Ajde vidim. Jel stvarno taj trik radi? Aaaa, okay. Ne radi ovdje ti, ne valja. Pa dobro, ne radi svuda zato što fali donji layer. Stvarno je čudno kad ne update-uju build battle toliko dugo, čovječ. Joj, 30 sekundi. Aj, malo ću da bone milujem ovo. Znaš, da izgleda malo... Prirodni. Prirodnije. Eto, kao bazen u prirode, ono, kao na selu da ste otišli. Možda nekog villagera, ali nemamo vreme. Čovječ! Mislim da je okej. Nemoj da se brineš, mislim da ćemo pobedimo. Šta je ovo? Ovo je zanimljivo zapravo. Okej. Zato što je bazen, gled kako je napravljen, a gled kako je čikica napravljen. Šta je ovo? Ovo je veći čikica za bazen. Onda ušao samo da brčka noge. Ovo je isti ne... Ovo je već fino. Ovo je report. Ovo je trebalo mi da uzem ovako. A, to je više jacuzzi. Okej. Iskreno epic od mene, zato što je dobar jacuzzi. Ovo je... Gle ga skočio na opačke. Ovo mi je već epic. Ideja mi se sviđa. Ovo je baš moćno. Ovo je blurovano. Bradavice su mu blurovane. Vi kao pa se preliva voda. Meni ovo više izgleda kao aquapark. Pa dobro, bazen. Šta je ovo? Ovdje, znaš što je ovdje problem? Ovdje mnogo lišće upada u bazen, ja da ti kažem. Ok, ovo build, ali lišće upada u bazen, znaš ti koliko je to često teško čistiti? Znam, lišće sam čistio svoj bazen i nisam baš bio. Ovo je neka bolnica, bolnički neki bazen. A, to ono... Razmrdavanje, razgibavanje. Evo ga najjači! Čekaj da skočim da vide ljudi kako se skače. Opa! Oho, na glavačke! Da! Okej. Nemo šta glasali, ne znam šta su glasali. Čekaj, ovo su NPC-evi? Ovo je dobar, kao olimpijski skokao, iskreno. Dobro, uspeo sam. Ali mali bazen, iskreno, da se udaviš do. Ovo je fino, ležaljke smo zaboravili. Da, ali šta ćemo ležaljke, samo uđi u kuću. Ima i tobogan. Ja nisam ni glasao, čovjek. Ovi mališe se dave! Voda im preko glave, mislim... Čekaj, kako ovo možda se kaže, dok li mi je voda? Kad vidim ovo kako drugi glasaju, drže svi crveno, kako? Znači, kako možeš crveno, pa čovjek si potrudio, gledaj koliko je vode sipao ovdje. Mnogo ovdje vode potrošilo, sad prosni! Osmi smo bili! Brate, ovo nije postanje. Ovo nije postanje. Kako je ovo pobedilo, čovječ? Bro, neću da se igram. Vidi, ova mapa mi sviđa. Tako da, ukoliko vam svidio klip, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite... Besan sam, Kermane! Ej, pa... Ubićemo. Nisu glasali za nas, neću da sviđem iz ove vatre, neću. Vadite sljedeći put da se poprave i da glasuju bolje. Ali... Ja ne zilazim. Ukoliko ovaj klip pređe 1000 lajka, zobro, ja snimamo i drugi deo Bill Battle-a, tako da znaš šta ti je činiti. Izaći ću iz vatre za 1000 lajkova. Eto ti. Tako da, to je bilo to za ovu epizodu, a mi se vidimo već sutra u 12 sa novim videom, tako da pozdrav! Pozdrav.